Ljubav je smisao života, praosnova sigurnosti postojanja, nešto božansko, ono nadrealno što svaki pesnik pretvara u uzvišeni portret. Šta bismo bili mi bez ljubavi, strasti i slasti, ili bez zalutalih ljubavnih skretanja? Reč naša bi bila uzaludna, zbrkana i izgubljena u neznanju. Šta bi značile reći bez ljubavi prema voljenoj? Samo pepeo bez vatre, ili suva grana koja ne može da plani. Poezija ne bi bila to što jeste, već samo tužna i nedovršena priča. Draga moja, nekada je između nas nešto tinjalo jako i blistavo, kao Božje prisustvo u dušama našim bez koga se ne može. Hajde da je zajedno ponovo raspalimo.